U Domu zdravlja u Staroj Pazovi trenutno se radi na rekonstrukciji i proširenju hitne službe. Lekari hitne pomoći tokom dana u skučenom i neadekvatnom prostoru zbrinu veliki broj pacijenata i veoma često se dešava da hitni pacijenti moraju da sačekaju pred vratima jer nemaju gde da legnu. Novi ambijent će omogućiti pacijentima da na vreme dobiju zdravstvenu zaštitu. Mi smo se potrudili da krenemo u, mogu slobodno da kažem, jednu privremenu rekonstrukciju i proširenje prostora koji se nalazi u prizemlju naše glavne zgrade i već smo uradili jedan veliki deo posla, znači proširili smo jedan deo i ostalo nam je još da uradimo neke radove na ulaznim vratima hitne službe. Ono što je jako bitno, bitno je da će se dobiti na prostoru, ali i dalje stoji činjenica da je za hitnu službu našeg doma zdravlja potrebno na posebna zgrada, poseban prostor, dobra organizacija, call centar i sve ono što mi planiramo za narednu godinu. Međutim, ne možemo da čekamo i nismo mogli da čekamo i zato naši sugrađani već primećuju kada uđu u glavnu zgradu Doma zdravlja jedan prelep prostor koji je namenjen za hitnu službu, što će naravno olakšati i zaposlenima i pacijentima da na vreme dobiju zdravstvenu zaštitu. Služba hitne medicinske pomoći Staropazovačkog doma zdravlja sprovodi permanentnu zdravstvenu zaštitu obolelih i povređenih sa poremećenim ili ugroženim vitalnim funkcijama tokom cele godine, svaki dan, 24 časa dnevno.